energije, još fokusa, još snage. B5 probudi sve u sebi. Pozdrav za sve pratioce MMA Respekta, dobrodošli u moj novi intervju. Moj novi gost je najbolji amaterski borac u Srbiji, Ognjen Mićović. Pozdrav Ogi, kako si? Hvala brate na pozivu. Ništa, evo, odlično završio sparing sad, odradio malo trening teretane s mojim trenerom, snage i kondicije i tako. Da, velika stvar za tebe u narednom periodu, 19. novembar kreće svetsko amatersko prvenstvo, Albanija, Tirana, da, kako si spreman? Pa nikad nisam spremni bio do sada, iskreno, odradio sam najbolji kamp daleko do sada, ne samo u vezi treninga i u smislu oporavka, ishrane i svega ostalog što ide u sto i osjećam se stvarno najbolje do sada. Kako su protekle pripreme, koliko si se spremao za ovo takmičenje? Pa realno gledano, ja sam u ozbiljnom treningu već od juna, tako da od Tajlanda sam napravio pauzu 6 mjeseci, ne zato što sam želeo, nego zato što sam dobio onaj staff infection i svi smo se zarazili, bili na Tajlandu s tim i onda nas je to smaralo baš dugo i onda sad, eto, do juna sam to izlečio i onda sam od tad krenuo da treniram, da kažeš, 2 puta dnevno. U avgustu smo odradili Fight Company kamp normalno kod Save dole u Tiftu. Odradili smo jake pripreme, 2-3 treninga svaki dan i onda sam odradio Beogradski pobednik na Trgu Republike. Nedelju dana nakon toga sam otišao u Švedsku, odradio sam 2 nedelje tamo priprema u All Starsu. Bilo je vrhunsko, samo jedno vrhunsko iskustvo, trenirao sam tamo sa dosta UFC boraca, ne znam, FCR boraca, ime šampione oktagona i baš je bilo jedno dobro iskustvo da samo vidim gde sam i šta sam u odnosu na svetski nivo, realno. Ja sam baš iskreno zadovoljan kako sam prolazio na sparinzima i napravio sam kontakte tamo i stvarno su i ekipa je odlična i ljudi i grad, sve mi se svidelo, tako da odlično je sve to prošlo i onda kad sam se vratio, imao sam do sad, ova nedelja mi je laganije bila, ali do prošle nedelje imao sam svaki dan 3 treninga dnevno, da mi je baš bilo teško, da kažem, pogotovo pretposlednja nedelja kampa, ali sam izdržao sve sam odradio korektno, što je do mene. To kad si pomenuo 3 treninga dnevno, ono, sećam vaske, okači 2 od 2. Da, i tako da. Stvarno je bilo baš dobro. Zašto si, po meni si izabrao, da kažem, jedan od najboljih džimova u Evropi, otišao si u All Star, i ono, jel se radi tamo tvrdo, brate, kao što su priče kružile? Pa, znaš kako, ja kad sam došao tamo, ja sam otišao sa momkom s kojim sam radio u finale Evropskog prvenstva i nas dvojica smo išli tamo zajedno, sjavili treneru da treniramo i to, i on je mene stvarno, ono, prihvatio, kao da sam njegov, niti nije naplatio trening jedan i stvarno ispao maksimalno korektan prema meni, ali nisu tako tvrdi sparinzi kao što ljudi pričaju. Ja sam otišao tamo prvi sparing, ja sam, znaš, on ubacio se psihički, mislim da će biti teško i tvrdo, ali ne, rekao je trener, baš je ono napomenuo više puta da se u glavu radi lagano, u telo i noge može jače, ali bitnije im je tempo nego sad koliko će koga tamo da ugasi ili bilo šta slično. Tako da, uopšte nije tako kao što ljudi pričaju kod nas. Šta si izvukao iz toga? Šta si naučio, da kažeš? Najviše sam definitivno popravio ground game, u smislu donje pozicije, rvanje i kardio. Tako da, stvarno sam napredao što se tiče toga, jer sam non stop smo radili, svaki dan smo radili rvanje, sparinge i to do ono iznemoglosti. Ono, trening, dođem na trening, odradimo 10 rundi po 5 minuta, ne znam, rvanja ili jiu-jitsu, tako da baš je bilo dobro. Ti si baš ovu godinu, kažem, posvetio za te kampove, All Star, bili ste na Tajlandu, kako je bilo na Tajlandu? Na Tajlandu je bilo vrhunski, sigurno najbolje iskustvo do sad, ne znam, i kampovi i Tajland, kao Tajland, jednostavno, ceo taj trip je bio vrhunski, treninzi su bili odlični, tamo se najviše popravio stand-up, sigurno, tako da, i svako kampo je izvučeno nešto što ima najbolje, tako da, stvarno je bilo baš dobro. Da. Za ko ti pomaže sve oko priprema, sa kim radiš? Pa glavni trener mi je Savo, sa Savom radim što se tiče MMA-a sve, i za udaranje, i za rvanje, i za jiu-jitsu. Imamo naravno i jiu-jitsu trenera Dekija Zabunovića, s njim radim utorkom i četvrtkom i stvarno Deki mi isto dosta pomogao što se tiče jiu-jitsu i što se tiče moje fizičke spreme, spremam se sa momcima iz Rekupera i stvarno odradili su jedan vrhunski posao, ja sam prezadovoljan s njima, tako da stvarno hvala im od srca kako su mi se i posvetili i nema šta, stvarno su za svaku pohvalu. Da mogu ga kažem, ti jedan od najposvećenijih MMA boraca što se tiče amaterske karijere, koliko iskreno trening, koliko imaš treninga nedelje? Pa ja sam do sad najteži deo priprema, imao sam, tačno sam računao za jedan test, sam morao da odradim, imao sam 16 sati treninga nedeljno. U 6.30 mi je bilo trčanje, svako jutro ponedeljak, sreda, petak, 6.31 trčanje do 7.
tu pretrčim oko 5 km recimo, pa onda imam teretanu od pola 12 do 1, to radim tegove i onda od 6 popodne borilački deo. I tako sam rokao svaki dan, to jest, a ne, utorkom, četvrtkom sam isto radio trčanje ujutro i onda smo vezivali sat i po vremena džiu-džitsu sa Zabunovićem i onda nakon toga odmarovanje sa Savom ili stand-up i subotom sparing i nakon sparinga ja odradim te neke eccentric delove teretane, tako da stvarno sam bio posvećen maksimalno ne samo i za treninge, nego i za ishranu i za oporavak, stvarno nikad se nisam dao više nego sad. Da, znači nedelja je samo pauza. Da, da. Jel si pravio, jesi vizualno kad više dana, kad se ne osjećaš dobro da... Nema, mora. Bio sam u crvenom baš jednu nedelju, baš jako, ali moram sad to da pregrmim, mislim da izdržim realno, zato što će mi mnogo sad lakše doći oporavak. Mora u jednom trenutku jednostavno samo da padne taj, mislim da krene taj nivo umora, mislim da je to normalno, da bi se na kraju, kad bi krenuo da odmoram, došao do svog peak performansa, tako da mi je dosta... Mislim, to sam prepustio momcima iz rekupora, tako da stvarno mislim... Ti sad nastupaš do 70 kg, koliko imaš tad kg? 77, 78 možda. Da, ti si lagano. Da, ne skidam ja uopšte kilažu, tako da stvarno mi je to top bilo. Ba da, to je još jedna prednost, ne znam koliko ste više skilo kilograma? Možda, 1-2 maks. Ne skidam ja uopšte, ja sam prošle godine za Evropsku imao 75 i 800. Ali ti si 77 kilograma na 75 kilograma mišića. Da, ne, imam 3% masti sad kad sam se merio na posljednjem testu, tako da... Da, neka budućnost da si možda planirao da spustiš na 70, ako je... Pa ne, mislim da nema šanse iskreno da pustim na 70, jer ja nemam šta da skinem, nemam ja ni masti, ni nikakve loši kilažu da kažeš, tako da bi plan bio da realno popnem kilažu na 8.4 i da skidam na 7.7. Da. Tako da će mi 77 biti profi iz to kategorije. Ali dobro, Blaci, koji ste godište? 2003. Ba da. Da, tako da. Ti si lagan još da radiš. Mislim, realno meni je sad plan da uzmem ovo svetsko prvenstvo i onda da krenem profi od sledeće godine. I mislim i da ga ne uzmem, ne bi kretao u profi jer hoću da baš sam zapeo da uzmem to svetsko prvenstvo i onda kad bi to odradio, kad bi uzeo svetsko, bi krenuo profi, jer realno ja ne moram još da žurim, imam 20 godina, mogu da odradim još koje svetsko, evropsko i ostalo, tako da vidit ću sve kako idem sad. Najbitnije je da se prikupi to sad neko iskustvo, da, i ako treba da se dese neki poraz, nek se dese sad dok je amaterska karijera. To ja kažem i bolje, ja kažem prvo, ovaj poraz kad mi se desio prvi put u životu na evropskom prvenstvu, baš mi je bilo... Bila neka depresija, brate. Pa ne mogu kažem depresija, ali mi je nije uopšte lepo palo, da imao sam, ne znam, skor 58-0 sve ukupno i onda mi je došao taj poraz, pogotovo za moje najbitnije takmičenje i onda mi je baš teško palo, ali kad pogledam sad, izvukao sam mnogo više od njega nego iz bilo koje pobjede, tako da kažem, stvarno mi je dobro došao i psihički malo me spustio na zemlju i sad sam radio više nego ikad, tako da... Dobro, mogu kažem da mi je stvarno dobro to što se dešava. Da, pored tebe iz kluba isto, Viktor Jaković nastupa. Kako vidiš njega, brate, šta očekuješ? Ja Viktora iskreno očekujem medalju da će da uzme, jer momak je ono pretalentovan, 2005. godište, a momak je prejak i prespreman za svoju kategoriju, plus iskusan i radi sve radi kako treba, tako da Viktor je po meni stvarno vrhunski borac. Što bi se reklo, mnogi ovi profi borci bi se opekli sa njim ozbiljno. Sigurno, to sam ubeđen. Šta možemo od tebe da očekujemo na svjetsko? Zlato. Bez ikakvog preterivanja. Realno. Ba da. Tako da, zato što je, gledao sam i sada ovo svjetsko prvenstvo što je bilo kod nas ove godine u Beogradu, momak koji je uzao zlato je bio treći na evropskom, kad sam se ja borio. A on je sad aktualni prvak sveta, tako da ja sam video njega kakav je i šta je realno. Neću da sad ja preterujem nešto i da se pravim pametan, ali nisam uopšte iznenađen ni jednim segmentom njegovim, da kažem da je bolje od mene u bilo kom segmentu, iskreno. Ko će ići da te podrži tamo? Doći će moja porodica, doći će mojih par drugara, možda i devojka, tako da hvala im od srca za to. Ništa, brate, želim ti se zahvalim što smo odradili. Hvala tebi. Svu sreću ti želim, brate, i da odradimo posle zlata. Može. Pa da najavimo u kojoj ćemo organizaciji da se borim, to jest u kojoj će se organizaciji boriti. Da. Ljudi, ovo je bio Ogi Bićević, zapratite Ogija, podržite ga za malo jače od dve nedelje svetsko MMA prvenstvo. Podržite Ogija, podržite Viktora i vidimo se uskoro sa novim gostima. Pozdrav za sve.